Ovo mi je bio najkaotičniji dinner party do sad. Ja sam u planu imao neki VG Wellington koji mi nije uspio i neku ludu salatu koja je bila pregorka. Sva sreća pa je Dominik stigao malo ranije i pomogao mi napraviti brzinski rižoto od gljiva i krem juhu koje sam jednom napravio previše i zaledio. Nije on džabe bio četvrti u Masterchef. Ipak smo sve stigli dok su došle Hana i njena frendica Lana. Ja sam dovršio rižoto i krenuli smo s večerom. Počeli smo s rozeom. Onda krem juha, mislim da je to ono od leće s drugog dinner partija, ali nisam siguran. U nju sam ubacio i krutone od svojih brioš peciva. Glavno jelo je bio improvizirani rižoto s gljivama i parmezanom, a desert torta s ružama od jabuke. Nakon ovakve večere, jedino logično bilo je otići na najbolji partij u gradu, KPP 7. Tamo smo intervjuirali ljude. Draga, jesi se zabavila večeras na dinner partiju? Bilo mi je odlično, najela sam se. Pjevali, plesali, a čak sam odradio i trening boksa. Ovo mi je bio najdraži KPP do sad, a